serijalnom. Ovo za drugo viziju, ako bude se biralo, ako ne, sad, ako bude moglo se bira, drugo s njom pa posle s tobom. A na što ti pevam? Umreće nacije, smisli. Kako? Umreće nacije. Ozbilja se, smisli. Kako ti dođe? Super, ja ne znam da li pi alkohol nego bilo šta da se kusiramo.